però di mo nesto corrette se non ci nessuno snobi i ne neccio neccio da se ups lake ne neccio to ci sono per un strato più e non istin tu far i e ne sto sem sai a pro ono što sam znači tako ja ležim po mnogo cepkanje papira ja se tako onako gledam kako cepkanje papira što se dešava pa to mi tako šeširilo ali se tako okrenem iza i vidim lutka drži moju potrebnu mišiku tu se drži e sad da, 16. I mi stavimo i pogledamo nema niko i tako ono, nema ni vetra uopšte i tako tako više puta onda sljedeći put snužimo i nema niko i bukvalno stalno nam neko tako zvoni bukvalno kad dođemo ting dođemo niko nema ting odišli ili ne znam šta to može biti, jedno vetar, ali ono, ne vredim da bi vetar zajebalo. Ono, ting, pa ono, ja dođem, ja nikog, ja se vratim, ting. Da. I ništa, mi se vidimo sve sa tijekom. To je pozdrav! Ili možda se ne vidimo u sljedećem klipu.